moja Aleksandra. Kako si, Aleksandra? Super. Pao neki sneg. Ja mislim da je pravo vreme da napravimo jednu emisiju specijalnog tipa. Šta ti misliš? I ja mislim isto. Specijalnog tipa zato što sutra je i školska slava. Znaš ti koja je školska slava sutra? Znam. Ko, ja? Sveti Sava. Uje, pa da. Ali imamo još nešto. Imamo još jedan razlog da se radujemo, znaš? Znam. Radujemo se zato što u ovom trenutku nas gledaju i gledaoci BN televizije iz Republike Srpske. Zato jedan aplauz, jedno je! Pozdrav gledaocima BN televizije, roditelji. Ako ste iznenađeni, brzo dovedite decu. Gledamo se i u Republici Srpskoj. Aleksandra, šta ćemo sad da radimo, a? Šta ti misliš? Ne znam. Pa da, ne znaš, lako je tebi, jel? Ti jo, ne znam, A ja moram da smislim ko mi je danas u emisiji i kako da napravimo neku emisiju povodom tog praznika Svetog Save. Jer ti u školi tamo učiš malo Sveti Sava i to, hm? Učim. Zato smo mi rešili danas da dovedemo specijalne goste. I to, znaš kakve, ne goste, nego prave, velike, pa do duše ne baš toliko velike, ali mislim onako izvođački velike goste. Tu je hor Raspevane zvezdice. Jedan aplauz, molim! Je! Da! A tu su nam i specijalni gosti koji prosto recituju, pevaju. Oni su u školi, a počnemo reći koja škola, oni su i pri crkvi, tako, veronauka. Mnogo lepe stvari su spremili o Svetom Savi, pa bi bilo šteta i da ih ne vidimo. Svi su iz Ovče, iz Borče, znači leva obala Dunava. Znači, krećemo, širimo se. Aleksandra, kaži nešto. Kaži mi dobar dan. Dobar dan. Tako, sad mi je lakše. Ne moram ja sve da radim, mislim. Jel treba da kuvam i kaficu sad ovde, jel? Mislim, da, ako neko hoće kaficu, mislim, stvarno. Dakle, mi da počnemo, hoćemo da počnemo nekom recitacijom. Može. Jer ima neko ko zna onu himnu Svetom Savi i tako nešto, a? Dođite vi, gospodice. Pre nego što dođete, mi ćemo da vas najavimo. Dakle, zvezdice u studiju Sky Plus televizije. Jedan aplauz! Pa onda izvolite, gospodice, dođite da vidimo šta je, ko ste vi, kakvi ste vi, kako vam se zove dečko i tako dalje, jel? Vas da, hoćete vas da je da pričate, jel? Pitaj, kako se zove, ko školu ide, ja neću ništa slušati, ko? Kako se zoveš? Jefimija. Molim? Ko? Jefimija. Da, izvinjam se, izvinjam, ja ništa ne slušam, ja sam ovako. U koju školu ideš? Pa ja ne idem u školu, ja idem u vrtić. U vrtić ideš? Kad si tako porasla, Jefimija? Hm? Ja sam mislio da si ti najmanje jedno četvrti razred osnovne škole. Kako ti se zove dečko, šta misliš? Kako ti se zove dečko? Mihajlo. Eto, jedan aplauz. Tako je, nego šta. Sad, zašto je ona ovde? Zato što ona zna da recituje pesmu o Svetom Savi, je tako? Tako ćemo da počnemo malo onako svečanije našu emisiju posvećenu školskoj slavi, posvećenu Svetom Savi. Gospodice Jefimija, uzmite mikrofon pa da vidimo, hoćete vi da ja vas onako ometam, hoćete da aplaudiram, šta hoće, i hoćete sami. Sam. Dobro, izvolite. Znači, okrenite se, u ovom trenutku gleda vas 5 miliona ljudi, pa počnite, Jefimija. Presvetitelj. Kažeš, bio je presvetitelj. Prvi književnik, prvi svetitelj. Jeste, ti si u pravu. Zato i slavimo Svetoga Savu. Kažeš, otvorio je manastire svete. Srpski se rodi mediči. Ali je pre toga bio samo dete koje možda baš na tebe liči. Wow! Vau, wow, gospodice Jefimija, pa vi ste to stvarno lepo. Ko vas naučio tako lepo? Da? Vaspitačica. Stvarno? Kako se ona zove? Odmah da je podriš. Pošalje joj poljubac. Sad ona uzbuđena kaže, moja Jefimija, kako je lepo recitovala. Jel? Pošalje joj poljubac, slobodno. Ivani, pošalje joj poljubac, šta se stidiš? Pa da. Aj, čekaj, kako ti se zove vrtić? Dunavska bajka. Stvarno? Vi ste u nekoj bajci, jel? Jer imate prinčeve, princeze i to? Ne. Kaži mi,
ko ti je tamo još neka vaspitačica, jer imaš ti nekog drugara i tako? Imam. Stvarno? Drugarice, kako ti se zovu? Ivona, hoćete vi sutra nešto da radite u vašem vrtiću povodom slave Sveti Sava? Šta? Šta ste spremili? Da pevat ćemo neke pesme. Dobro. Plesat ćemo da. I to to. Što ćete plesati? Vrc, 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 ja? Ili neki lep ples onako? Pa Kraljevo kolo. Molim? Vi igrate Kraljevo kolo? Wow, jesi vidio Aleksandra? E, Aleksandra, kako ti se čini ova naša Jefimija? Pa, lepa je. Lepa je. Pa mislim, je pametna. Jeste, mnogo. Je lepo, reci to. Jeste. Da li ona dobila 5+? Jeste. Evo, jedan aplauz, Jefimija dobila 5+. Zato nam se misija za epizodinoći. Pa, izvolite, Jefimija. Aleksandra, šta bi ja mogo nešto o Svetom Savi, a? Ja znam jednu priču. Uf, to je mnogo neka ozbiljna bila priča. Jer ti znaš da je Sveti Sava, da on nije uvijek bio monah i nije uvijek bio Sveti Sava. On se malo i drugčije zvao. Zvao se Rastko. Sad ću ti ispričati, slušaj me dobro. Taj Rastko, on je bio kraljević, odnosno carević, odnosno bio je spreman da vlada. Ali, šta mu se desilo? Jedne noći, kaže legenda, jedne noći on sanja san. I u san mu došlo 7 devojaka. Ne zna se koja je lepša. Sve jedna lepša od druge. Da, da. 7 devojaka i svi su govorili, zdravo Rastko, kako si sve to u snu? Znaš. Međutim, Rastko je izabrao jednu, a ta jedna zvala se Sofija. Zašto baš Sofija? Šta misliš? Ne. E, pa zvala se Sofija zato što Sofija u prevodu znači mudrost. I ceo taj san u stvari bio jedna slika šta će on biti u životu. On je odabrao mudrost. A ja vas pitam, jel znači nešto mudrost na ovom svetu? Jel znači nešto? Znači. Jel znači pamet? Da. E pa, znači, on je odmah odabrao da bude nešto onako uzvišeno, pametno, mudro. I od tada njegov život nije bio isti. Jednom je otišao u lov, iz lova otišao pravo manastir, tražili su ga, molili su ga, vrati se, ali on nije hteo. Strogo je hteo da bude mudar čovjek, monah. Svašta sam ti ispričao, ja? Da. Da. Ovo je bilo malo ukratko, da znate, ali nisam ja tu da pričam. Zna se ko je tu. Jel ima još neko ko ovde zna da nam recituje o Svetom Savi neku lepu pesmicu? Izvolite, gospodice. Sad ćeš da vidiš kako ona recituje, kako se ona pripremila. A vi se zovemo? Nikolina. Nikolina. Jedan aplauz, jedno je! Nikolina. Nikolina, gde si se ti spremila? Šta si radila? Kako? Pa mislim, si ti učila kod kuće da. Tu pesmicu ili? Pa u školi. E, pa kako ti se zove škola? Vasa Pelagić. Stvarno? Da. Koji razred? Treći. Kako ti se zove dečko? Nema. Izvimoj te, ja tu tako malo, znaš, blesao. Ko vas spremao? Veroučitelj. Veroučitelj. E, to, jedan aplauz za veroučitelj. Vidiš ti kako to, i to ima nešto svoje. Nikolina, Aleksandra, imaš nešto da pitaš možda? Šta radi kod kuće u slobodno vreme, kad ne uči, kakav je đak? Pitaj slobodno, ja neću ništa slušam, ja onako, samo ovako. Kakav si đak? Odličan. Svaka tebi čast. Pitaj mene kakav sam ja đak. Kakav si ti đak? Ja sam đak, nisam đak. Da. Ja sam odličan đak. Meni stane sve živo. Pitao je možda, kako se zove učitelj, možda neko hoće devojka da pozdravi, otku znamo. Slobodno. Koje su ti najbolje drugarice? Natalija i Adriana. Baš je lepa imena. A koji je najbolji drug? Nikola. Eto, vidiš. Kaži mi, kad si spremala to Svetom Savi, onda verovatno si spremila da bi sutra nešto izvela, jel? Da. Imate neku priredbu? Imamo u priredbu u školi. Dobro. I još negde nemate negde?
Ne, pa mislim, pa već imaju crkvi za paketić. Pa to, o, paketić, o, kako je lepa ta, jel voliš ti tu školsku slavu Svetog Sava? Da. Jeste učili nešto o njemu, onako, ko je on bio, šta je on radio, šta je on hteo, hm? Da. Prosvetitelj, ej, znaš ti šta je prosvetitelj? Vi znate šta je prosvetitelj, dragi gledalci, znate? Hm. Mnogo važna uloga u životu jednog naroda. E, pa izvoli mikrofon, ja ne bih duže da te zadržavam, mislim, da čujemo kako si ti to spremio. Vas? Da. Sveti Sava, jutro me probudila veleć moja majka draga. Ustaj, kćeri moja, osvećenom srpskog roda, Sveti Sava. Ustala sam, obukla se, pošla rado, evo amo, da zajedno, mili gosti, Svetog Savu proslavimo. Svaki Srbin danas peva, uskliknimo s ljubavi, a njegova pesma leti u nebesa Svetom Savi. Znaš kako ti je lepa pesma, znaš kako ti je, kako si to lepo. Či biti glumica možda? Da. Stvarno? Da. E, pa ja odmah mogu da ti kažem da će stvarno i biti glumica. Veruj mi, kako si to lepo onako sve rekla, kako je to u nama izazvalo osjećanje. Ja, jedan aplauz, molim, hvala ti puno. Bravo, bravo, bravo. Aleksandra, sve deca plus ovde kod nas. Jesi vidio? Sve pet plus. Šta bi joj dao? Koji ocenu? Čistu peticu. Ja bi i pet plus, a? Da. Može i pet plus. E, da nastavimo dalje. Dakle, Rastko Nemanjić ode u lov, pričao sam ti to. Otiš u manastir i šta misliš šta se desilo? Ne znam šta se desilo. Lupao je na vrata. Otvorite mi ova vrata, otvorite mi vrata, ali on nije, znaš kako u manastir, da može baš svako da uđe, šta sad ovaj hoće? Otvorite mi vrata. Onda su mu otvorili vrata i kad je on ušao, onda je ostao u tom manastiru, ali nije mu baš teo samo da bude u manastiru, razumeš? On je teo mnogo nešto da uradi. Njega je, u stvari, on je hteo da napravi od svog naroda nešto onako kulturno lepo. Znaš? I šta se desi? On krene, kad je izučio mnoge knjige, kad je postao baš onako monah Sava, kad je ono postao pametan. Tačno imao je viziju kako to se uredi, krenuo je malo okolo da se bori za srpski narod, odnosno da bude prosvetitelj. Da kaže, ej, ljudi, ajmo malo da zapišemo nešto. Ajmo malo da imamo nešto zapisano. Ne može sve onako baš da se priča i prepričava. I onda je on, šta? Onda je on počeo da uči, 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 uči. I doveo je hrišćanstvo. Doveo je tako, skupio je taj narod. Tako je to lepo u jednom trenutku izgledao, ne mogu ti opišem. E sad, bolje mi da pevam malo, a? Da. Mislim, ja sam otprilike vam naglasio da su ovde sva deca plus. Ako i vi tamo imate nekog koji je stvarno plus, onda ga slobodno dovedite. A mi ćemo sada da najavimo specijalne goste. Može? Može. Može. Specijalni gosti su danas hor Raspevane zvezdice. Jeee! Yeah! E, moja Aleksandra. E, moja Aleksandra. Ovo je specijalni gost. To ti je jedan od najboljih horova, znaš. Ti sad paziš šta radiš. Nemoj slučajno da ih pitaš. Imaju dečka, mislim. Znaš, ovde imamo i dečake, nemoj slučajno da ih pitaš. Možeš samo da ih pitaš ko ih je spremio ovako divno, a? Mm-hmm. Ćemo da zovemo Lidiju, ona izgleda da s njima radi, a Lidija je mnogo dobra devojka. Može? Može. Dakle, isto specijalna gošća, duša i muzika ovog hora, Lidija Čina! Je! Zove Lidija. Lidija, samo te pitam, ja već 100 puta sam čuo za hor Raspevane zvezdice. Gde se vi nalazite? Ti si verovatno i kompozitor. I šta si ti u ovom horu? Ja sam u ovom horu dirigent. O. I osnivač ovog hora. O. Inače i komponujem muziku za decu. Mm-hmm. A inače sam završila fakultet muzičkih umetnosti, ali odsek za violinu. Tako da radim sve pomalo od toga. I sviraš violinu. Jer jesu ovo stvarno tako dobra deca kao što se priča? Pa ja mislim da su najbolje.
Sad, pa nije što su moja, ali stvarno sam. Sve ovo tvoja deca? Ne, pa, misliš kor, jel? Dobro. Vidim da su ih tata i mame lepo upakovali to sve. Vi, gde god se pojavite, uvijek ispadne neka lepa pesmica, uvijek nešto pevamo, igramo. Međutim, vi se bavite i humanitarnim radom. Za Svetog Savu, kad pričamo o Svetom Savi, moramo pričamo i o humanosti, jel? Naravno. Šta ste vi tu nešto humano spremili? Pa do sada, prošle godine, smo imali jedan humanitarni koncert za decu bez roditeljskog staranja iz Zvečanske ulice. Dobro. A ove godine, 9. februara, organizujemo humanitarni koncert za jednog dečka iz, malog dečaka iz našeg kraja, koji se zove Vuk Lojković i ima samo 5 godina. On ima cerebralnu paralizu, tako da molimo sve ljude dobre volje koji žele da dođu 9. februara. Dobro. U 7 sati počinje koncert u Domu kulture u Ovči. Aha. A mi se inače nalazimo na onaj naš hor sa leve obale Dunava grada Beograda. Aha, deca su i iz Ovče i iz Borče. Tako da ako ima zainteresovanih, mogu da dođu u Borču ponedeljkom i sredom od 7 sati uveče. Dobro. U osnovnoj školi Jovan Ristić. A u Ovči petkom i subotom od 7 sati uveče u Domu kulture. I tamo vi radite. Tamo radite. E, ovo mi je mnogo. Ajmo jedan aplauz. Bravo, deca, što ste vi svi dobra deca. Znači, mi ćemo sad da se potrudimo da pomognemo Marku. Jer vi ćete napravite... Vuk da. Vi ćete da napravite koncert, a mi ćemo da zovemo ljude da dođu, da plate ulaznicu i sav prihod ide za lečenje Vuka. Naravno, tako? Da. Ulaz je 200 dinara, mislim da to stvarno nije mnogo. Tako ma, da. Normalno, ma nije, ni da je više nije mnogo kad treba se pomogli nekom našem drugaru, je li tako? Mm-hmm. E, Lidija, kaži mi, vi pevate malo popularnije onako pesmice. Kako vam se zovu pesmice? Koja je recimo prva? Pa prva pesma koju smo učili je bila Jedva čekam leto. Mm-hmm. To je komponovala Vesna Veljković, koja je mnogo njenih pesama, kompozicija nam je poklonila, njene matrice kao što su Bicikl, Zaljubljene patike, tako da pevamo i njene pesme i pesme koje komponujemo ja i moja sestra. Tako da... I sve su onako lepe, crkice, da se igra i da se peva. Dobro, jedan aplauz, jedno je za vašu Lidiju. Lidija Šina! Lidija, mi ćemo malo da se sklonimo. Mislim, ja ne... Mislim, mogu bi ja da pevam, ali bojim se da ćeš da mi istraš iz hora posle moje prve reči. Zato ću ja malo da sklonim. Aleksandra, ćeš ti da pevaš? Pa, ti bi pevala, jel? Da. E, pa nećemo, mi ćemo da se sklonimo. Vi, dragi, uživajte, dragi gledalci, uživajte u ovom predivnom horu, u ovoj predivnoj pesmici. Ajme. Nam
video si Aleksandra, šta da ti kažem? Divna deca, lepo peve, a? Jel ti si svidao? Svidjela mi se. Je bi ti možda nekad malo da otpevaš, a? Nešto? Da. Još malo, još malo. Aleksandra, kaži mi, u koju ti školu ideš? Stevan Sinđelić. I šta ćemo mi sa tom školom? I kako se tebi zove dečko? Meni se zove Luka. A kako se ti njemu zoveš? Ja njemu? Da. Saška. Znao sam. Predlažem ti, malo smo ispričali o Svetom Savi. Kao što znaš, današnja emisija je onako baš, jer sutra se slavi Sveti Sava. Hoćete vi u školi da pravite nešto? Hoćemo. Šta, isto nešto pevate i... Da. To se zove akademija, kad se onako malo priča. Jer učitelji vas uče, jer učitelji o Svetom Savi. Pazi, mnogo jak lik je. Da. Dobro. Ja predlažem sada da te upoznam sa jednim našim drugarom koji je u prošloj emisiji izazvao burne reakcije. Otpevao je jednu pesmu, dve pesme otpevao i svi su rekli, ej, ko ti je onaj Mateja? Mateja Bokan, jedan aplauz! Mateja, izvoli mikrofon, jer imam, ako ti nećeš nešto da te Aleksandra pita, a? Ja volim svakakva pitanja. Dobro. Tako da oboje možete da me pitate. Dobro, ajde, pitat ćemo te. Onda, Mateja, Aleksandra, hoćeš ti prvo da ga pitaš? Šta? U kojoj školi ideš? Idem u osnovnu školu Duško Radović, naravno idem i u muzičku školu Dr. Vojislav Vučković u centru grada. Dobro, ako kreneš tako izaći ćeš nam iz studija, nego tako, stani tu. Smiri se, Mateja, znam da si ti onako sada, ali imaš još nešto da pitaš? Da, koji instrument sviraš? Da, ja sviram violinu već petu godinu i veoma sam uspešan ove godine. Trebam da idem na dva takmičenja iz violine. Super. E, baš na dva. Pa dovoljno ti je jedno takmičenje. Šta će ti baš dva takmičenja? Kakav si učenik, to me interesuje. Pa, učenik sam odličan, 5-0, evo već 4 godine uspešne. Kao što sam rekao, sviram violinu, pevam, glumim, vodim programe. Učestvuješ ti sutra u programu tvoje škole za Svetog Savu? Da, učestvovaću, tačno i neću učestvovati, izvinjavam se. Hoćeš li ili nećeš li? Neću. Moraš da ideš negdje na festival. U školi, ne, kod nas obično u školi dovedu crkveni hor i ono, da, lomimo kolač. Znači, vi ste spojeni, pa to je lepo. Lomite kolač? Lomimo kolač. Što je to lepo. Znači, sve onako kako doliku jednoj slavi, jel? Da. Znaš ti ko je Sveti Sava? Pa znam ko je Sveti Sava. Znaš ti kad bi ti sad ovde svirao violinu i pevao da nije bilo Svetog Sava? Pa iskreno znam. Taj je Sveti Sava. To je... Najbolji srpski arhijepiskop. Jeste. I prvi učitelj. Svašta znaš. I ne samo to. Ne samo to. On je doveo stvari u red. Kultura, lepota, pismenost, da znaš ko si, da znaš šta radiš, zašto si ovde, koja je tvoja zemlja, koji je tvoj narod, sve to on je upakovao i ti zato danas možeš ovde i da pevaš, ja mogu da se družim sa vama, zato imamo tako divan hor, imamo divne učenike, škole, zato imamo Kids Plus, odnosno Decu Plus, jedan aplauz, bravo, baš sam se raspričao. I ne zaboravi, Pezolino, imamo i Publiku Plus. I publiku, jel? Evo ga, šta je budući pevac? Viš ti to? On samo misli o publici, jel? Nije tako, već je važno i da publika bude dobra. Je vam dobro, publiko? Da! Pogledaj kako te ove devojčice gledaš. Isto kao i prošle nedelje. Jel? Tačno, već sam navikao na takvu publiku. Ma nemoj, navikao si! Eto, šta ti je, viš ti to? Šta će nam otpevaš? Pa otpevat ću vam pesmu prigodnu za ovaj dan. Otpevat ću vam pesmu Pastir Hiladara. Stvarno? Inače, evo, reći ću samo par informacija o pesmi. Kompoziciju je napisala moja mama Dragane Mihajlović Bokan. Aranžman je napisao Lado Leš. O, pozdri Ladu. Da. Ćao, Lado! Inače, tekst je napisao Tode Nikoletić, naš poznati... Pozdri Todeta! Pa, samo malo, naš poznati dečiji pesnik, ili kako bismo mi rekli, mali veliki Tode. Mali veliki Tode. Pa, u stvari, Tode je velik pesnik. Pa, Tode jeste velik pesnik, zaista. Jeste. Evo, ovom prilikom bih hteo da ga pozdravim. Dobro. Znači, pesma se zove... Pastir Hilandar.
prigodno, baš fino. Evo, uživajte, dakle, vi širom Srbije, Republike Srpske, zahvaljujući televiziji BN, uživajte Mateja Bokan i pastir Hilandara. Ajmo, Aleksandar! Dakle, Mateja, divno je bio, divno ti je pesma, svaka čas, lepo si otpeo. Bilo bi dobro da sutri u školi to otpeoš malo, a? Da, bio bi. Bilo bi dobro, bilo naravno. Bi dobro, pevat ćemo. Dakle, pričamo o Svetom Savi i očigledno to njegovo nadahnuće je stvorio da imamo stvarno divnu decu. Mateja, ideš na neki festival, ajde ukratko, kakav ti je raspored života, mislim? Pa evo moj raspored života. Raspored mog života jeste da ću sad u martu ići u Crnu Goru na Zlatnu pahulju u Požegi, ne, u Požegi, u Rožaju. I posle toga za sad nemamo ništa, nikakve pozive, ali eto, planiramo ta dva takmičenja iz violine, planiramo Sankt Peterburg. Dobro. Tako da moj plan života... Tvoj plan života, hoćeš ti ne malo da učiš? Pa... Uči mi, ja, učim, onako, učim. Jeste, jeste. I naravno i... Sve petice, druže. Sve petice, pa, molim to je najvažnije da imam dobre ocene. Učenje, samo učenje. Učenje na prvo mesto, tako škola. Je, tako je. Zatim, idem na košarku i plivanje. Ohoho. Da, idem na košarku i plivanje, imam hobije, to voditeljstvo. Naprimjer, eto, sad ima još nešto. Kad sam bio mali, sa dekom sam sakupljao markice.
E, i sad? Čak sam, čak i to. Eto, na primjer, čak sam išao, kad sam bio mali, na jednu izložbu sa njim. Ja sam dobio jednu nagradu. Pa eto, tako, na primjer, imam, volim i da skupljam novčiće tamo gde budem, uvek da na novčiću imam neku znamenitost. A, pa dobro, to ti je sve lepo, a sad skupljaš lajkove po Facebooku. Ne, tako ne, je vreme došlo, šta se radi. Jedan veliki aplauz za Mateju Bokeja. Hvala ti, Mateja. Izvoli. Hvala što ste me pozvali. Volim. Aleksandre, si da? Sve plus deca, a? Da. E, Aleksandra, imam još neku plus decu, ali i plus roditelje. Pazi, ovo je sad malo, kako ti kažem, nešto novo, nešto što uvodimo u našu emisiju, a to su spotovi. Spotovi koje radite vi, deca, zajedno sa roditeljima i sa to. Jer znaš da to postoji, ne znaš? Ne. E, pa zato smo mi rešili i rekli, ajde ljudi, vi roditelji koji ste snimatelji, vi roditelji koji ste muzičari, dajte malo svoje deci, napravite neki spot. I šta se desilo? Ima jedna škola na Karaburmi, skupili se roditelji, komponovali pesmu, napravili su rock sastav, škola se zove Jovan Cvić i znaš kakav spot? Ja uvek gledam, meni nekako sve onako topo oko duša. Češ da vidiš? Oću. Dakle, gledamo spot koji su napravili i roditelji, i deca, i nastavnici fenomenalne, fantastične osnovne škole Jovan Cvić sa Karaburme. Ajde vidimo. Kao sunce iznova se rađa, moja ljubav lepša je i slađa. Svaki dan je velika i snažna, u životu ona mi je važna, u životu ona mi je važna. Sam ljubi karabun u tome Rio s mesta, zbog nje se čuvam i ne jedem testa. Treniram i dižem 200 kila, samo da bi samo moja bila, samo da bi moja. Između tunava i zvezdare, volim je što je
Bravo, bravo, jesi vidjela? Da ti se svidio? Yes. E, Aleksandra, samo da te pitam nešto, jer imamo mi ovdje još nekog ko će nam nešto reći, to je o Svetom Savi i otpeva. Imamo. Vredno, decu. Evo, tu nam je jedna drugarica i dođi, molim te da vidimo šta si nam ti spremila. To je lepo kad se sastanu veroučitelj u školi, kad se sastane škola, nastavnici, učitelji i kad se sastanu roditelji. Sve to zajedno uvek mora da ispadne nešto lepo, nešto kulturno i nešto divno. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Sara Đurović. Saro, koja si škola? Ja idem u školu Vasa Pelagić. Vasa Pelagić je u kojoj školi? U kom naselju? U naselju Ovča. E, pa tako, to. Znači, ti si sa leva obale Dunava, ja? Pa kako ti je tamo, Saro, u školi? Tamo mi je predivno. E, pa kako ti se zove dečko? Da ja nemam dečko. A, dobro, nećemo ništa da insistiramo. Koji si razred? Ja sam četvrti razred. I kako se to desilo da ti sada imaš tu pesmicu? Kako je to... Kako jesi ti prijavila da recituješ ili kako je to bilo? Pa, ovako. Prvo veroučitelj došao kod mene. Dobro. I ona mi dala recitat. Lično kod tebe došao. Da, lično. I dao ti recitat. Wow, jesi je to? Ne, to ti je kad je neko dete plus, a i veroučitelj plus. I šta je onda bilo? I rekao, Saro, hoćeš ti malo da naučiš ovo, jel? Da. I ti učio, 3 mjeseca i ne možeš da naučiš, a? Pa nisam baš 3 mjeseca. Pa koliko? Manje, a? Malim. To tebi ovako, cik. A, da. Kakav si učenik? Odlično. Wow. Daj joj mikrofon, Aleksandra, da čujem baš našu čuvenu Saru. Na Vračaru, usred grada, niče nova sveta zgrada, sveta crkva, svetog Save, najmudrije srpske glave. Započeta prepoveka, s radošću je narod čeka. Da iskaže svoje boli, višnjem Bogu da se moli. Da naš narod manje plače, da nam zvona zvone jače. Srpskom rodu ra njegova slavlja, zvone zvona svetog sva s hrama, zvone zvona pravoslavlja. Sa svih strana kad se gleda, svetlost hrama sve nadgleda. Hvala dobrim ktitorima i veštim majstorima. U zaslugu svima njima narod svoju crkvu ima. Ispred hrama junak pravi, Karađorđe to stražari, oštrim okom on sve prati, svaki vernik neka svrati. Bravo, Saro, kako si ti to lepo. Jel nastupaš negde? Pa nastupit ću i u crkvi i u školi. Wow, mi ti želimo puno uspeha, jel važi? Hvala. Još jedan na pauz. Taka naša Sara. Kad si ti tako, Aleksandra? Nes. Ja? Ja ne bih mogu naučiti toliko mnogo. Znaš ti koliko je to? Kad je ona počela, pa je traje. Pa rekao, wow, kolika pesma. Ali ne veze. Zato što je Sveti Sava, on je blizak dečijoj duši. Znaš, šta, ne može da... To su neke veze koje mi odrasli kvarimo, ali nema veze. Je ima još neko? A, gospodin, imamo ovdje sada jednog gosta, ovaj pravog jednog gospodina, znaš kako je on učio, a on se zove i preziva... Miloš Simić. Miloš Simić, jedan aplauz, Miloše. Kaži mi, je li kod tebe bio slučaj da je došao veroučitelj i rekao, Miloše, izvoli pesmu, ne? Jest. I šta si ti rekao? Ne mogu, mrzi me. Ne, rekao sam da ću da naučim. O, pa onda Miloše, svaka ti čast. Znači, ti si odabrao da učiš pesmu, kaži mi, koji si razred? Peti, jel ti to malo omelo u školi? Ili... Nije. Onako, ti radostan učiš pesmu. Da. Pa znaš ti koliko glista postoji u školama u petom razredu koji se vuku po krevetu, ovdje im leži kompjuter i viču, mrzim ono. Kako je došlo to da ti baš hoćeš da te ne mrzi, ne? Pa, ne znam. Rešio si da učiniš nešto za svoju školu, za svoj razred, je tako? Da. E, pa onda, Miloše, blago tebi. Kako ti se zove, devojka? Nemam. I ti nemaš devojka. Šta vam je? Kad si počete da se zaljubljujete malo, a? Dobro. Neću da insistiram. Danas pričamo o Svetom Savi i ljubavi u pitanju. Pa da čujemo našeg druga Miloša. Je li velika pesma? Nije. Nije, ja? Dobro. Izvoli.
Jedan aplauz, Miloš Simić. Carevaše nekad neznanje i beda. Carevaše nekad dok ne beše njega. Ali vreme rađa junake, junake i učenjake. Vreme rađa ljude prave, ljude poput Svetog Save. Vreme rađa hrabre borce, da od vere dižu dvorce. U dvorcima danas đaci slave, idu putem Svetog Save. Carevaše nekad neznanje i beda. Carevaše nekad, sada slika bleda. Ko ne vidi, neka pogleda ovu zlatnu decu, đake prvog reda. Da znaš da si u pravu, Aleksandra, totalno je u pravu. Ko ne vidi, neka pogleda ove đake prvog reda, ove genijalce, je li tako? Da. Miloše, hvala ti puno. Mnogo si nam učinio što si došao kod nas i što si, pozdravit ćeš neko verovatno tamo, društvo, a? Da, i nastavnike. Mahni, mahni, sad oni kažu, ponosni su na tebe, kao i mi. Ponosni smo na Miloša i sve ove dete, je li tako? Jesi. Jesi ti ponosna? Jesi. E, ja sam ponosan i ponosno ću sada da najavim ponovo naše velike prijatelje hor Raspevane zvezdice, a da vidite tek ovu drugu pesmu, Prosto milina. Evo, video si, Aleksandra. Šta sam ti rekao?
deca plus, nema. Šta? To je uvek u ovoj emisiji moraju da budu deca plus. Još jednom, pozdrav za sve vas koji sutra u svojoj školi slavite slavu Svetog Savu. Videli ste, malo smo pričali o Svetom Savi, mnogo toga vi znate da recite što nam je drago, jel tako? Mislim, trebalo bi da znate. Dobri su veroučitelji, dobre škole, ali predlažem da čujemo još nešto, a? Još. Ima li još neko ovde ko mi recite, vi gospice, ajde, dođite. Pa mislim, ne moram ni da pazim, ja ne moram da tražim. Ja samo kažem, jer ima neko, on dođe ovde i recite, izvolite gospica, ovde stanite. Prvo da vidimo kako se mi zovemo. Ja sam Iva. Stvarno? Da. Kako se prezivaš? Đorđević. Dobro. Ivo, koji si razred? Četvrti. Četvrti razred? Pa čime te hrani, Ivo, kad si toliko porastao? Je li to nešto onako, a? Pa nije. I roditelji su mi isto visoki, pa sigurno, zato i ja. Pazi, ja sam drugi razred, a malo sam veći od tebe. Ovaj. Da, dobro. Ivo, kaži mi, i ti si isto škola? Ja sam Stevan Sremac. Idem u školu Stevan Sremac. Da, to je Boči. U Boči, da. U Boči. Koga imaš specijalno pozdraviš u Boči? Pa, učiteljicu i drugari. E, sad, učiteljica, pazi, drugari, učiteljica. A dečko? E, sad. A učenje? Pa učenje učim, naravno. A sport? Pa idem na hor, ali idem i na plivanje. Hor ti je odličan sport, mislim, to. Ti ćeš isto sutra da učestvuješ u priredbama, da. I u školi i u crkvi, ja? Ne, u crkvi, samo u školi. Samo u školi. Hoćeš ovo da recituješ, sad što ćeš nama? Da. Jer imaš tremu? Ne. Čiii! Blago tebi, tebe sad gleda 5 miliona ljudi i svi kažu, e, sad da vidimo šta je ova Ivana učila. Koliko dugo si učila ovu pesmu? Pa nisam dugo, 4-5 dana. Samo? Samo. Je, šta je vama, decu? Čime vas hrane? Odakle vam tako dobar mozak da možete tako brzo sve da naučite? Pametno, pa normalno, pa ste pametni. Ivo, ćemo da čujem. Može. Aleksandra, ajmo ti i ja. Nadam, treba mesec dana naučimo ovakvu pesmu. A slušaj sad. Nadvio se oblak gusti, svu Srbiju dopusti. I samo se nebo ljuti, a Srbija strepi, ćuti. Pun svetlosti, pun blagosti same, koji stame stvori se na dveri. Naša slava, Sveti Sava, u ruci mu krst se presijava. Stao Sava, sred oltara, pa Srbima progovara. Ne bojte se, deco mila, što vas skinji besna sila. Ja ostajem u svom rodu, dok vojuje za slobodu, dok mu crkva tugu blaži, dok mu pamet škola snaži. Produžite moja dela, ma vas kakva beda srela. To će srpstvo prosvetiti, a i mene osvetiti. Što si me pogodila? Sad stvarno si, ali divno si ovo tvoje. Pa čekaj, i ti ćeš da budeš glumica, pretpostavljam. Da. Nego šta? Ja ću biti manekenka kad porastem. Molim? Manekenka. Manekenka, da. Pa kad imaš 30 kila, mislim, sve ukupno sa kikama, mislim, normalno da ćeš biti manekenka. Ove, kaži mi, šta ćeš još biti, mislim, od škola i tako dalje, naučnica možda negde, neki fakultet, a? Pa, fakultet sigurno, ali sad naučnica baš i ne. Dobro, znači manekenka, hvala ti puno, izvoli. E, moja Aleksandra, šta ćemo mi da radimo? Kad ću ja da naučim tolike pesme? Kad ću ja budem toliko pametan kao ova deca, a? Ne znam. Ne znaš, ne znam ni ja. E, bolje da zovemo još nekog nego ja da počnem. Ako ja počnem da recitujem, bit će svašta. Vidim tamo dve divne šnalice, a? Mm-hmm. Šta misliš, da li možda ona naša drugarica zna neku pesmicu? Mm. A? Evo, dođi, molim te da vidim. E, pa sad kad je jedna šnalica. A, ima i druga, da, pa tačno sam vidio. Izvolite. Gospice, kako se mi zovemo? Marija. Marija. Zaslužili ste aplauz. Samo zato što se zovete Marija. Marija, kažete mi vi, gospice Marija, jeste vi isto tako učili pesmicu? A? Da. I šta, sutra ćete da nastupite? Hm? Da. Marija, ja vam predlažem samo da malo stanete ovde, pa onda Marija ovako malo da ispravite leđa. Tako, tako. E, sad ste prava glumica. Marija, izvinite moje, samo da pitam, ko vam je kupio ovu šnalicu? Brat. Brat?
Šta, da. Brat je rešio da pokloni svoje sestri, je? Da. Kako je to divno, kako je to fantastično. Voliš brata, je? Da. I on voli tebe, je? Da. Pa razbogađu se stvarno, stvarno. Uvijek kad najđem tako na neki slučaj da je brat voli sestru, sestra voli brata, što je to divno. Jesi čula, Aleksandra? Imaš ti brata? Imam. I? Jesi ti njemu nekad kupio šnalicu? Ne. A ne, mislim on tebi. Jeste. Jeste, jel? I tebe voli brata. E, pa to je super. E, hoćemo da čujemo jednu pesmicu. Da. Izvoli. E, tako, jedan aplauz, molim. Izvolite, gospice. Danas širom bijelog sveta, svugde gde se srpski zbori, usliknimo svetom Savi, pobožna se pesma ori. Danas svaka crkva škola uz molitve Bogu svete, svetom Savi sveću pali i zelena venca plete. Svaki đaci slave jednu istu slavu, proslavljaju svetitelja svoga oca, svetog Savu. Bravo, Marija. Bravo, koliko si ti učio ovu pesmu? Dva dana. Koliko? Dva dana. Meni bi trebalo 100 dana da naučim ovu pesmu, mislim, stvarno. Morat ću ja da se malo potrudim. Kaži mi, koga ćeš ti da pozdraviš, koji si razred, koja škola, sve tako? Pozdravit ću učiteljicu i drugare. Dobro. I idem u treći razred i u školu Vasa Pelagić. Vasa Pelagić, to je u Ovči, jel? Da. Dobro. Ne mogu da pokupim više. Vasa Pelagić, Ovča, kako se zove, Borča, Ovča i, i tako dalje. Ovča, dobro. Dečka? Dobro, ne moraš da nam kažeš. Samo mahni. Pošalji tako, mahni. Znaće on, znaće on. Hvala ti, Marija, izvoli. Imamo još ovde jednu našu drugaricu, isto ona ima i razdeljak čak, pazi, ne samo tri, četiri šna, koliko da imamo, izvinite, gospice, samo da, koliko, jedna, dve, tri, četiri, pa vidi, pa te kika, pa izvinite, gospođice, vama treba semafor na glavi da se razdvoji ova frizura. Kako se zoveš? Zorana Cimnić. Zoco, jel te zovu Zoce? Ko te ovako lepo sredio? Mama. E, blago tebi. Jel te lepo istrljala? Zoco, šta ti je ovo? Ti sve džem na prstima. Hm? Jel to džem? Ne. Ne, šta je to? Lak. Lak? A, dobro, izvinjam se. Ja sam mislio da ti ostao džem. Jel imaš ti neku pesmicu za nas? Jel da. Hoćeš? Je, hoćeš da ja ostanem ovde, hoćeš da legnem, hoćeš da sednem i hoćeš sam. Jel možeš sam? Ajde, uzmi mikrofon. Jedan aplauz za Zocu. Jako smo mali i bezbrižni samo, ko je Sveti Sava, mi treba da znamo. On je naša slava, za nas Boga moli, radost nam donosi i mnogo nas voli. Wow! Wow, Zoco! Još nisam uspeo da popijem ni čašu vode, ti si već završio. Lepo, kako si to lepo? Ovaj, ko te to naučio? Mama. Mama, jel? Kod kuće. A ti, znači, ideš na fakultet, u školu, gde ideš? U vrtić? U školu. U školu. Koji razred? Prvi. Prvi razred, koja škola? Vasa Pelagić. I prvi razred, i tako si lepo sve izrecitovao. Pa jedan aplauz. Hvala ti, Zoco. Dakle, Aleksandra, danas smo imali sve plus decu, a? Da. Što je lepo tako, kad vam u goste dođu sve sami genijalci, a mi verujemo da ste svi genijalci. Pa, hoćemo mi polako da idemo? Može. Počeo je sneg, Sveti Sava je, sutra je i školska slava. Sutra sve škole, pa i u crkvama, peva se, uživa se, svi slave Svetog Savu. Našeg prosvetitelja, vama sretna slava, vi koji slavite. Mislim da je bilo i lepo što smo u našoj dečjoj emisiji malo spomenuli Svetog Savu, tako? Jeste. Jeste. Oda smo mi. Doviđenja. Još jedan veliki pozdrav za naše gledalce BN Televizije u Republici Srpskoj. Pozdrav za sve vas koji ste nas pratili. Uživajte i do sledeće emisije. Doviđenja. Aleksandra, hoćeš da kažeš makar doviđenja? Doviđenja. Doviđenja. Oda smo mi da se smemo i vidimo. Ciao.